Sjedinjene Američke Države i dalje mogu da rade na onim projektima koje su oni stvarali, ono što hoće. Dakle, oni realno mogu da ukinu taj sud. Prestankom finansiranja, na ovaj ili na onaj način i tako dalje. Ali šta dalje? Tamo se otišlo, tamo su mnogi dokazi izvedeni, tamo se dogodilo mnogo stvari i otkrilo mnogo stvari za koje se ranije nije znalo. Ja sam iskreno, i dan danas sam pesimista po pitanju rezultata rada tog suda. Jer sam rekao, kada budem video prvu pravosnažnu presudu kojim je osuđen neko od albanskog rukovodstva ili rukovodstva OVK za etnički motivisane zločine na nealbancima, prvenstveno Srbima, e onda možemo da kažemo da taj sud radi kako treba. Nažalost, toga još nema. Ali u slučaju da Sjedinjene Američke Države budu htele, ili pogotovo da požure do inauguracije Trumpa, da poguraju donošenje određenih presuda gore, jer očigledno je da je ta suverenistička varijanta Trumpova podržavala onu prethodnu vladajuću garnituru na Kosovo, a to je Tači i ostali. Onog momenta kada je se shvatilo, kada je globalistička američka elita shvatila da Tači je spreman na kompromis sa Beogradom i da ne uvažava njihove interese na način na koji oni to očekuju, tog trenutka on je uhapšen i poslat u Hag. I taj sud je napravljen na taj način. Dakle, taj sud nije napravljen da promoviše pravdu, da kazni ratne zločine, da kazni učinioce teških krivičnih dela u vreme sukoba i tako dalje, što je nesumnjivo da postoji, i te kako, i u mnogo većem obimu nego što se i u tom sudu i tužilaštvu vidi. Ali, to nije njihov cilj. To je samo sredstvo da se oni koji su pokušali da naprave određeni kompromis sa Beogradom u pravcu stvaranja zajednice srpskih opština, eventualne statusa Severa Kosmeta, drugačijeg i tako dalje, da do toga ne dođe. Da li će doći do određenih pomeranja, da li će doći do, da kažem, smanjivanja pritiska i na taj sud u pogledu rada i tako dalje, da me neko pogrešno ne shvati, ne plediram ja zatim da Tači bude oslobođen, ali Tači nije tamo zbog zločina, on je tamo zbog toga što bi je slušao sadašnju administraciju. To je razlika. To je zloupotreba suda i sudova.